Dobar dan, dragi gledajci. Ovo je emisija debate u produkciji medijske kuće Centar. Naši današnji gosti su gospodin Branko Dragaš, dobar dan. Dobar dan. I gospodin Radović, dobar dan. Dobar dan. Oni su poznati naši ekonomisti. Samim tim pričat ćemo o budžetu Srbije, o tome kako funkcioniše srpska država i na koji način MMF, odnosno strane sile, pljačkaju srpsku državu. Gospodine Radović, trenutno u sredu mandatar, budući mandatar, premijer Srbije, gospođa Brnabić, imaće i ekspoze. Ona je najavila da će da nastavi ekonomsku politiku koju je vodio Aleksandar Vučić. Možete da nam kažete kakva je to ekonomska politika i šta očekuje srpski narod? Srpski narod očekuje dalje uništenje privrede, dalje pustošenje budžeta sa jedne strane, na rashodnoj strani pljačkaška preko raznih tendera i na mnogo načina pranje novca i izvlačenje iz budžeta, odnosno iz privrede. Sa druge strane, na prihodovnoj strani ništa se bolje neće popraviti, neće biti veći prihodi u smislu ono što ja zagovaram, naplato i sive ekonomije, ali ne ove pijačne, nego one pljačkaške koja se obavlja pod plaštom države. Znači, manjak prihoda što vodi urušavanju PIO fonda, neće biti dovoljno naplaćenih doprinosa, zatim daljem zaduživanju države, sve većim kamatama, znači dalji kolaps budžeta i svega u Srbiji. A što mislite da je konkretno najopasnije po državu Srbiju kad je ta ekonomska politika Vučića u pitanju? U ovom trenutku ja sam identifikovao dve kritične tačke. Prva, znači urušavanje PIO fonda. Zašto? Nema dovoljno naplate doprinosa, zato što su doprinosi s jedne strane previsoki, sa druge strane, država se uopšte ne trudi da uvede u legalne tokove radnike koji rade na crno, tako što će pomoći privrednicima da premoste problem visoki doprinos, odnosno da smanje i da svi uđu u legalne tokove, da se naplati dovoljno sredstava. Zašto to država namerno radi? Jer ako nema dovoljno sredstava u PIO fondu, država se zadužuje. Što se više zadužuje, pre ćemo prodati EPS kao sledeća kritična tačka. Evo, sve se radi na urušavanju EPS-a. Serviraju se priče da EPS ne može da funkcioniše. U prva tri meseca pad proizvodnje zato što tamo neko loše upravljanje, nije tačno, kriminal. Četvrtina celokupne proizvodnje struje nestala iz mreže. Kako može da nestane? I ja se pitam, svi se mi pitamo, nažalost, oni koji treba da odgovore, uopšte ne žele da odgovore na to pitanje. Kako je nestalo struje vredne 1,4 milijarde samo prošle godine? Pretprošle 1,3 milijarde. Znači, kriminal raste, urušava se sve. Kada se proda EPS, gotovo, onda su sledeća rudna bogatstva, vode, šume, svi naši resursi. Kad mislimo da smo propali, ne, onda ide dalje. Komunalna preduzeća se ustupaju javnim privatnim partnerstvom strancima, znači dalje urušavanje. Znači, ova politika se nastavlja baš takva, zašto? Zarad ličnih interesa pojedinaca i vođa ove države. Kako oni mogu da zarade na prodaji države, mislim? Zar nije lakše da stvore neku bogatu državu kao što je Švajcarska pa da tako prikupe sredstva? Mislim, zar su oni toliko glupi da će da rasprodaju državu i tako da? Vrlo prosto. Onaj koji je u kriminalu nema mozak da zna šta treba da radi na razvoju države. Njemu je lični interes ispred svih, znači pljačka, pljačka i samo pljačka. A kod EPS-a se zarađuje tako što će neko ogromnu proviziju da uzme. EPS vredi, ima procenu 89. godine, ima kasnije procenu između 15 i 16 milijardi. Ekonomisti govore, analitičari, da vredi između 3 i 4. Nažalost, i naši profesori sa ekonomskih fakulteta kažu da EPS vredi između 3 i 4 milijarde. Odavno govorim da će se preko akcionarstva prodati za milijardu i po ili ustupiti pametnim Nemcima, jer mi smo ovde svi glupi, ne znamo da upravljamo EPS-om. I na kraju, koliko je to opasno da strani investitor uđe u EPS? Šta će se desiti konkretno običnom čoveku kad stranac kupi EPS? Bugari su prošli taj put. Prvo što cena struje raste, ide otpuštanje radnika. Da li imate novca da platite dvostruko, trostruko veći račun, to apsolutno nikog ne zanima.
Znači, jednostavno propast, pad standarda, svega, urušavanje svega u Srbiji. Gospodine Dragaš, gospođa ili gospođica, više i ne znamo, Brnabić, je neko koji u karijeri radila za američku državnu organizaciju USAID. Sad je postala premijer, bit će premijer Srbije. Da li je to slučajno i šta mislite kako će ona ekonomsku politiku konkretno voditi, za čiju korist? Kad ima nema, nema tu uopšte slučajnosti, znači na sceni je jedan neoliberalni model koji vlada još od 2001. godine, koji je počeo odmah posle 5. oktobra, i taj neoliberalni model je doveo do toga da su bogati sve bogati, siromašni sve siromašni, da je čitava civilizacija ugrožena tim jednim potpuno pogrešnim modelom. To se isto primenilo ovde kod nas, tako da ne radi se o tome da oni ne znaju. Oni stvarno ne znaju, oni u smislu da nemaju iskustva, ali oni su dovedeni tu i ovde se radi o aktu vele izdaje države. To se radi iz dva razloga. Prvo, da se kao Srbi kroz hiljadugodišnju našu istoriju kaznimo kao remitalički faktor velikih krstaša i oni kojima smo smetali čitave ove godine i da se jednostavno uništi Srbija. Prema jednoj analizi koju sam radio, znači Srba će, ako se nastavi ovaj scenario da 38.021 osobe umire više nego što se rađa svake godine kao prošle godine, i ako minimum 20 do 25, 30 hiljada ljudi bude svake godine odlazilo iz zemlje, onda se to matematička najjednostavnija metoda pokazala da će se za 88 godina Srba više neće biti u Srbiji. To je njihov cilj. Za to su dovedeni ljudi koji su lobotomirani, koji su ucenjeni, koji su postavljeni, koji nemaju ništa, nikako ljudsko osjećanje u sebi, oni su prošli fenomenalne njihove obuke i vrhunac toga, znači recimo ja sam bio drugar sa Đinđićem 13 godina i on je prošao te njihove obuke. Sećate se čuvene one njegove idiotske glupe priče, da li je čaša do pola prazna, do pola puna, e to je onda u slučaju Borisa Tadića otišlo do potpunog ponašanja, recimo model Baracka Obame i Borisa Tadića je potpuno isti kako se kloniraju takvi likovi, Vučića koji je od načina kako držao ruke pa dalje, i sad smo dobili vrhunac iz te pruvete, znači osobu koja je apsolutni ekonomski ubica i koja će, pošto je Vučić pobegao sa te funkcije premijera, jer sad nastaje ovo što je Dragan lepo rekao, presek stanja je katastrofalan, sad nastaje prave suočavanje i mislim da će sada ona da ide onako bez ikakve milosti, pošto osoba nema nikakve emocije, znači pripremana je već dugo za to da ide na završni udarac za davanje smrtnog udarca srpskoj privredi. Ovo što je rekao, znači, EPS-akso, ako se proda EPS, to EPS je centralni krvni sistem, znači srce i svi krvni sudovi, to je EPS. Prodajom EPS-a mi smo potpuno u rukama stranaca i sad je samo pitanje koliko građani Srbije mogu da trpe sve to što se dešava, jer je situacija krajnje dramatična. Znači od 2012. do 2017. stopa privrednog rasta je 0,62%. Sa tom stopom privrednog rasta mi ćemo se vratiti u 89. godinu 2150. Osnovno pitanje građanima Srbije, hoćete li vi da trpite i naše 150 godina, ako vidimo da u 88. godini nestaju Srbi, znači ovde se više ne radi o tome, o nekim skolastičkim raspravama, o tome da li su teorije dobre ili nisu. Ovde se, znači, da li si na strani vele izdajnika, bandita i kriminalaca koji uništavaju ovu zemlju, a u manjini su, dakle, nekoliko hiljada njih ima, koji moraju po zakonu lustraciji, kako predlažemo, znači od 90. do 2017. godine mora se doneti zakon o lustraciji, zakon o poreklu imovine, zakon o konfiskaciji imovine, da se jednostavno kazne svi ti, jer ovo čemu Dragan govori, znači penzioni fondovi su prazni. Evo danas jedan članak interesantan se pojavio da su Hrvati izašli sa tim da su penzioni fondovi potpuno devastirani u Hrvatskoj i da penzija za naše generacije neće da bude. Zato što i banke i penzioni fondovi i osiguravajuća društva plasiraju svoje pare gde? Gde oni mogu da plasiraju svoje pare od svojih klijenata, umjesto u privredu koja ima stope rasta, koja razvija, stvara realnu ekonomiju, oni plasiraju u državne obveznice, odnosno u takozvano smeće. To je jedan začarani krug koji dovodi do toga da se potpuno Srbija urušava. Recimo, od 9,1 milijardi evra budžeta, 6,06 milijardi evra je na bazi akciza, PDV-a i poreza, znači ti uvoziš, i to će sad Dragan odličnu analizu je napravio, ovo pad kursa, ja sam inače bankar, pa te
procese pratimo na financijskim tržištima, znači sad dolazi do toga da evro pada, odnosno dinar jača, što uvoznički robi još više ojačava, znači ti puniš budžet tako što više uvoziš, što ti se budžet puni i akcizama, to je onaj koji malo razume, to je kao narkoman koji povećava sve veću dozu misleći da će se izlečiti. Jedini način da se ovo prekine, da se ono što sam izašao pre nekih 6-7 godina, znači da se u političkom delu smene kompletno sva ta vlast u poslednjih 17 godina, da se oslonimo use i u svoje kljuse, da se napravi novi program za spas Srbije, da se na bazi potencijala koje mi imamo, ja bih voleo o tome da govorimo, šta su rešenja. Nije ako ova emisija da ne bude tome je kukanja, nego da damo konkretna i operativna rešenja. Znači, operativna, nije tačno da su svi lopovi, da niko ne zna da radi, nije tačno da je narod neradan, nije tačno da nema nikakva druga rešenja, nego radi se jednoj potpuno kultu ličnosti jednog šizofrenog psihopate sa cijelom ekipom lopova, prevaranata, svih boja i uzrasta što su došli i nakačili se na čitavu tu neoliberalnu priču koja je bankrotirala po svetu. Jedan Nislan je 2000, pošto je kriza izbila 2007. 2008. ta hipotekarna kriza, 2008. je bila financijska i onda je Island su repo uradili ono što sam predložio i za nas da se radi, znači pohapsili su političare, oduzeli im imovinu, proglasili lustraciju i napravili jednu potpuno novu ekipu. Ima ljudi koji imaju rešenja i u zemlji rasejanju, samo je suština da se ovaj veleizdajnički proces prekine i da se svi ti ljudi koji su sada na vlasti skinu. A ko će da okupite? Pa evo, mi nastupamo i kažemo, evo, mi smo rođeni u ovoj zemlji, živimo u ovoj zemlji, nismo lopovi, nismo kriminalci, imamo ideje, dajte da napravimo platformu. Pošto sam poslovno čovjek, mene uopšte ne zanima kako se ko zove, ko kojoj stranci pripada ili ne pripada, nego ajmo da postavimo platformu. Ta je platforma bila postavljena kroz program za spas Srbije 99. godine, kada smo, ja sam tad izašao sa ratišta i predstavili najdržavotvorniji, najkonkretniji operativniji program u 20. veku, šta treba da se radi posle rušenja despota Miloševića. Međutim, ja sam to Đinđiću dao na ruke, on to uopšte nije ni pogledao. Nije ga zanimalo jer se pripremio jedan drugi model. E sada, mi moramo da imamo, da li može ovako da bežimo od istine ili idemo u problem. A problem se sastoji u tome da prvo sagledamo kakva je prava realna slika i kroz ove pokazatelje koje obojica imamo ćemo vidjeti da je katastrofalna slika. 1.036.000 je zaposleni, 550.000 manje zaposleni nego pre 20 godina, sa daljom tendencijom pada, u proizvodnji ne radi više od 300.000 ljudi, znači ne može 300.000 ljudi u proizvodnji da izdržava 7.060.000 ljudi koji su državljani i koji treba da žive od tih iz proizvodnje. Dakle, ovde se radi o postavljanju novog programa sa novim ljudima. A to je ovaj drugi deo. Zašto srpska privreda propada? Zato što se novac iznosi iz zemlje. To je glavni problem ovog ogromnog kriminala. Branko, ti imaš podatak koliko? Da, 192 milijarde evra izašlo iz Srbije od 2001. do 2017. Ja uporno govorim jedan aspekt. Narodna banka Srbije zna čuveni podatak od 55 milijardi američkih dolara iznetih od 2001. godine. To i Amerikanci objavljuju. Narodna banka zna po imenu i prezimenu ko to radi, ko iznosi, niko ništa ne sprečava. Dalje, tačno se zna, NALED kaže program ćemo, sivu ekonomiju ćemo suzbiti tako što ćemo obrazložiti privrednicima da mora da rade legalno. Pa nije to glavni problem. Glavni problem je na carini gde prolazi 4 milijarde evra neocarinjeno robe. Ta roba već u sledećem koraku vredi 6 milijardi. Na 6 milijardi preračunata 15%, to je 900 miliona evra PDV-a samo na uvozu. A poenta uvoza, da pojasnim moju teoriju, znači ne samo što je kurs ovako evra nizak, stimulativan, nego je poenta upravo u ovoj ogromnoj utaji PDV-a. Ako pogledamo budžet, čak 80% PDV-a se naplati na carini. Odnos svuda u svetu je PDV se naplaćuje dve trećine na uslugama, a samo jedna trećina na robi. I ako tu robu na uvozu, ako se naplati 80% PDV-a, to znači da bi na uslugama trebalo bude dvostruko više. Znači, čak 160% PDV-a bi trebalo naplatiti na uslugama, a ne samo 20%. Znači, astronomski, čak ja dolazim do nekih podataka da je preko 2 milijarde samo PDV-a utaja. Da.
I to ne ove, opet ulična i ono pijačna, ovi sitni butici, ne. Organizovani kriminal. Znači, isključivo uvoznici u sledećem koraku peru i nestaje roba. Da ne pričam o onom kineska koja prolazi 10 puta niže, nego veliki uvoznici roba široke potrošnje ulazi najlegalniji i nestaje na tržištu. Jer nemoguće ispada da su u Srbiji PDV samo 20% naplati od srpskih aktivnosti, a gde su razne usluge, ugostiteljske, Telekom, EPS na kraju krajeva. Znači, stravičan kriminal je po sredi i sav taj novac se iznosi, zato je ogromna nelikvidnost. Čak i ovo i banke što varaju pa iznose silne. Znači, svi dakle, živi. Banke su odmah 28 milijardi evra. Spoljno-trgovinski deficit zbog stabilizacione lažne te politike kursa dinara i evra, znači odneo negde oko, do sada negde oko 83,3 milijarde evra. Znači, to su, to je 192 milijarde evra. Sa ti 192 milijarde evra vi ste mogli da vratite kompletan spoljni dug od 26,8 milijardi. Mogli ste da napravite 3000 km autoputeva, ali autoputeva da će kilometar koštati 3,5 miliona evra, pa, a ne što su oni naplaćuju u, po Šumadi po 7-8 miliona evra i tako kradu na svakom mestu gde mogu oni kradu. Zatim, pošto Dragan rekao da će 30-35% BDP-a je siva ekonomija. Ako to se pomnoži, to daje tu cifru neku od 55 milijardi evra što je otišlo. Šta je, da građanima bude jednostavno, znači svako od građana je opljačka negde oko po nekoj mojoj proceni oko 30.000 evra samo od 2001. do 2017. Opljačkan 30.000 evra. I ko tome dodamo ono Miloševićevo vreme, znači svaki građanin po nekoj mojoj proceni izgubio oko 70-80.000 evra zato što je bila jedna potpuno pogrešna ekonomska politika. Ili da kažemo, mi smo siromašni zato što su nas opljačkali političari, tajkuni i kriminalci. Kako sada to rešiti? Jedini način da se to reši je znači da se dođe do unutrašnjeg sazrevanja kod građana da kažu e mi više nećemo ovo da pristanemo, neću da se selim iz ove zemlje zato što 7526. godina je postojanja jedne tradicije, jedne drevne kulture i civilizacije, e mi ćemo sad ovde nešto drugo da uradimo, pogotovo što preko 4,5 miliona Srba postoji van Srbije i da zajednički napred da spasimo ono što se spasiti može, jer mi danas živimo u unutrašnjoj okupaciji, koja gora od spoljne okupacije, jer kad su nas nacisti okupirali ili kad je Austrija, Ugarska u Prvom svetskom ratu, znači ti ljudi koji su izbjegli Srbije, pa probili Solinski front, oni su se vraćali svojoj kući, to se na tim snimcima dokumentarne vidi da je to bila zdrav narod koji ide nazad u svoju kuću. Ovde je sve nezdravo. Znači, dobijamo, nemam ništa protiv toga što je ona lezbejka, nema prava, ali ona nema, ona mučenica nema nikakvu kvalifikaciju. Ona prvo ne zna da govori, drugo, tikove koje ima, vidi se da ima probleme. Treće, ona ništa ne zna iz ekonomije. Znači, ona je dovedena, ovaj pobegao sa mesta premijera, da završi briselski sporazum, priznanje Kosova, da ide na ovo što Dragan rekao, da se proda EPS i tako dalje, tako da građani Srbije će vrlo brzo doći u poziciju da moraju nešto da rade, a to je da se da shvate da postoje jedna druga ekonomska politika, drugi ljudi, svi ovi i na vlasti i opoziciji su potpuno isti, mora iznutra da nastane nešto novo. Ja sam predložio da dođe do bankrota. Znači, pošto je preko 200 bankrota u istoriji država je bilo, bankrot je lekovit. Znači, šta znači bankrot? Pa 90% Srbije već bankrotiralo. Nego bankrot je prikazivanje realnog stanja. To se bankrot se odnosi na državu. Mi ne možemo više. On se prošli mesec zadužio 421 milion evra. To je geometrijska spirala rasta, eksponencijalna funkcija rasta. Ko zna matematiku, znači tu nema kraja. Znači, zadužuješ se sve više. Ono što je katastrofalno, znači profesor Komazec je to precizno napravio, znači mi svake godine dajemo između 2,4 i 2,6 milijardi evra za kamatu. Nama kamata raste, jer polovina ide na otplatu što ima država, polovina što imaju banke i što ima privreda. Ali to ponovo pada na nas građane. Jer i banke i privreda i država to sve na nas prevali i onda znači treba stvoriti taj novac. Znači kad uzmete stopa rata bruto domaćeg proizvoda koji se lažno prikazuje na 34,4% da bi se mogli dalje zaduživati dok je on negde realno 17-18 milijardi što to tada vrtoglavo pa je penje našu zaduženost na preko 233% od BDP-a, to sve pokazuje jednostavno da smo mi
bankrotirali, samo treba javno to da se objavi i dok god se tako zaduži, znači banke nemaju kome da, znači imaju na obaveznoj rezervi 1.200.000.000 evra, imaju na žiro računima po 1.000.000.000 evra, ne znaju kome da plasiraju novac zato što privreda stoji. Nama treba ljudi koji će doći, prvo koji vole Srbiju, drugo ljudi koji znaju, treće ljudi koji imaju iskustva i da napravimo jednu platformu kojom brzinom mi možemo da se razvijamo. I ako tome bude, pošto imam konkretne i operativne ideje, jer u istoriji nije bilo ovoliko količine novca na jednom mestu. Tako da mi ove stope rasta, kad mi kažu stopa rasta 2,3-4%, to su budalaštine. Srbiji trebaju dvocifrene stope rasta, jer na kurs u redu, kurs je sad 121, dobro, dođe kurs na 80, super, onda znači na 80 je kurs, onda će prosečna plata da bude 600-700 evra i eto, mi možemo tako da izjednačimo na 1 na 1 pa da imamo plate ogromne, ja? Znači to je potpuna jedna laž. To se isto desilo u Rusiji, kad sam, pošto sam po svetskim financijskim tržištima radim, to sam njima objašnjavao Jelcinova ekipi 1991. na drugu godinu da će rublja da propadne. Rublja kad je propala, propala je 19. augusta 1998. godine, u jednom danu je otišla 400%. To znači kao kada bi sada kurs sa 121 otišao na 480. Koji je realan kurs? Znači tu ima tri kursa u zavisnosti kako se posmatralo. Najniži je 180, po mojoj proceni srednji je negde oko 250, a pravo realno kad bi se poredilo kurs bi bio 390. Sa 390, 1 euro za 390 dinara, vi tog trenutka imate potpuno ogoljenu situaciju da je sve siromašno i onda se postavlja pitanje kao sa Lazom Lazarevićem prvi put na Jutranje, šta sad idemo dalje? Zato su ove emisije važne da građani shvate da smo propali, bankrotirali, ali da ima rješenje. Rešenje u političkom delu i rešenje u ekonomiji. Samo nam objasnite još konkretno. Bankrot je, Srbija proglasi bankrot. Prema državi, znači bankrot se odnosi na državne financije. To je precizno. Znači, država, to znači da nema izuze, znači da godi, odnosi se na godinu, to je moj na godinu dana. Znači, i počinje, znači prave se tri ekipe. Jedna ekipa koja pravi zakonski okvir u tih godinu dana. To je znači sudstvo, policija, tužilaštvo i sve što treba, zakon o poreklu imovine, da bi se jednostavno kaznili oni, jer nama treba pravda za to što su nas opljačkali za ovih 27 godina. I oni će praviti ambijent. Znači, kaže Srbija, koji je ambijent kad ti moraš da vodiš stranog investitora da dođe ovde, da stoji u redovima, da bi potpisao tamo, da bi on otvorio firmu. Ambijent je da to sve se uradi za par minuta, to je ambijent. Da ne pričamo o porezima, o administraciji i to je katastrofa. Znači, ambijent je nikakav. Druga grupa, to su grupa koji bi radili uštede. Na tu, recimo, ja da se pitam, na tu grupu bi stavio Radovića koji je pokazao da ovde može da se ubaci u budžet. Znači, uštede, sam budžet od sebe može da se uštedi 2 milijarde. I koliko može kroz ove sivu ekonomiju i ostalo? Sveukupno budžet na budžet. Još jedan budžet, još 9 milijardi. Znači, mi imamo 9 milijardi evra. Pričamo gledalci o 9 milijardi evra. 8,2 na 8,2. Evo, ja 8, neke 8 milijardi evra. Znači, 8 milijardi evra nama prođe umesto što... Sa 8 milijardi evra. Znači, novca ima bez zaduživanja. Bez zaduživanja ima novca. I treća grupa, spreman sam da vodim tu treću grupu, to je ekipa, znači ja to radim 34 godine, znači koja zna da kapacitete zaposli ljude, uposli i pravi novac. Za celu državu. Za celu državu. Šta to znači? Nama treba 3,4 miliona ljudi da se zaposli. I sa ovima iz Republike Srpske i sa ovima u severnom delu Kosova, ajde neka je to 4 miliona ljudi. Da biste zaposlili 4 miliona ljudi, prekvalifikovali ljude, vama treba 20 milijardi. 20 milijardi evra za Srbiju koja pravi godišnje 17 milijarda ogroman novac. Ali s obzirom na situaciju u kojima mi živimo, znači da imamo, Dragan je rekao sad, 8 milijardi koji prolaze, znači to je već pola tog novca, da imamo devizne rezerve od 10 milijardi koje niko ne zna gde žive, u stvari gde se nalaze te devizne rezerve, prolaze, ulaze ovde i tako se gladi Beograd na vodi i ostalo o našim parama, sa tih 10 i ovi 8 to je već 18 milijardi. A to je za godinu dana 8, ja kažem. Znači, za godinu. Godine već jeste. 16. Znači, šta, znači mi možemo, apsolutno sa ekipom, mi živimo u elektronskom dobu, dalje, vlada, premijer, dva potpredsednika, pet ministara koji prave pare i četiri ministra snage. Znači, to su pravosuđe, vojska, policija i spodnji poslovi. Ko pravi pare? Ministarstvo ekonomije, DSV, privreda, van privreda. Dva, financije.
samo u financijskim tokovima, ubrzavanjem. Recimo, ja sam napravio revoluciju, pošto sam bio prvi privatni bankar u istočnoj Evropi. Ja sam napravio revoluciju, tad se oročavalo na godinu dana, dve. Ja sam počeo da oročavam na 30 dana, pa na 15, pa na 7, pa na jedan dan, pa na jednu noć, to smo zvoli noćne polucije, pa na 4 sata. Novac mora kao crvena krvna zrnca da kruže. U Srbiji se garantuje, nalazi 40% bruto domaćeg budžeta se nalazi u ležemu par. E, on stoje mu pare. Pare moraju da kruže da bi stvorili uslove za brzi razvoj. To je kao u starom kamenom dobu. Nose nova odela, glume, stavljaju Rolex satove, a debili su u glavi. Infantilni, primitivni, glupi, ništa ne znaju, kako im kaže MMF, oni se tako ponašaju. Znači, ta ekipa treba da se kaže, gospodo, realno je 17 milijardi. Evo što predlažem. To sam ja odmah Đinđiću rekao. Jel može ovako da premijer radi za 1 evro godišnje? Ali, od porasta BDP-a nek ima 0,5% oni. Šta to znači? Evo, Srbija ima 17 milijardi. Znači, da se ne bi lagali, dok ne dođemo do te svesti da ljudi kažu, e, sad imamo dosta, u izobilju smo, nema potrebe niko da krade. Ali da nikome ne bi verovali na reč, ajmo ovako, neka budu stimulisani od nula, od rasta, znači radiš za 1 euro, pokrivamo ti osnovne troškove država, potpiši, svoju imovinu ćeš da staviš kao garanciju da možemo da ti uzimo i pratimo te kvartalno, šta radiš. I mene uopšte ne zanimaš koja si ti partija, u šta veruješ, to nas uopšte ne zanima. Nas zanima tvoji rezultati. I šta ako podigneš sa 17 milijardi recimo stopa privrednog rasta, sad kad kažem ovu stopu privrednog rasta, oni će reći ovaj nije normal. Pa nama treba stopa privrednog rasta 25%, 30%, 40%, nama treba stope privrednog rasta, jer sve stoji, ništa, znači to su, toliko smo propali. Da kaže, kad on ima platu 200 evra, 50% na 200 evra, koliko je? 200, 100 evra, i 200 to je 300. Pa to je još kilometrima daleko od prosečne plate Austrije. Prosečna plata Austrije je 4.500 evra. Gospoda, ako ćete voće da dođemo na platu od 4.500 evra za 10 godina, onda moramo da uradimo sledeće. Ja tvrdim i potpisujem da to može. Mora kompletno da se promeni prvo u glavi šta treba da se radi. Znači, mora da se popravi, da sve ide, mi živimo u elektronskom dobu. Nama ne treba u parlamentu 250 tamo ovih ludaka koji sede gluposti pričaju. Nama je elektronsko doba, da, mi ćemo napraviti direktnu demokratiju. Nama političari više ne trebaju. Nama te administracije ne trebaju. Sve to može da ide na internet i sve to može da se skraćuju svi troškovi da se ovo uštedi. I onda ide u razvoj. Srbija ima 4,2 miliona hektara obradive površine. Jesi ti stručnjak za poljoprivredu? Da. Koliko je danas izvoz? 3 milijarde. Ili možda se ostvari izvoz 100 milijardi? Ja potpisujem da može. Znači, sa prerađivačkim sektorom 100 milijardi. Šta imate? Znači, recimo, sa 17 milijardi digneš na 25 milijardi prve godine. Je li to 8 milijardi? Jeste. 8 milijardi, 0,5% od 8 milijardi je 40 milijona evra. Premijer i njegova ekipa uzme 40 milijona evra. Nije važno koje je to ime. Godišnje, neoporezovani. Država mu kaže, nećemo ti oporezovati. 40 miliona evra nek uzme sam premijer ako može sve sam da uradi. Ali pošto ne može sam sve da uradi, on kao pametan će da kaže, 40 najbolji, ko hoće da uđe sa mnom u ekipu, da podelimo svake, da zaradimo milion evra regularno. E to je pobednička priča. Gospodine Radović, hteo bi samo da objasniti kako baš to možemo da uštedimo na budžetu. U ovom slučaju. Znači, prvo, gde je potencijal da se naplati? Znači, ja stavljam broj 1 tačku kriminal suzbijanje političko-birokratske mafije. Znači, sam premijer u decembru, kad se pričalo o budžetu za ovu godinu, predsjednik vlade, kaže, u zdravstvo ulažemo 3 milijarde, jednu ukradu, pa ja treba sve lekare da pohapsim. Znači, on zna da 1 milijarda nestaje u zdravstvu, pa to je katastrofa. Pa ako ne znaš da sprečiš, šta ćeš tu? Kako ukradu 1 milijarda? Pa predsjednik vlade verovatno hoće da kaže da lekari, ali treba da hapse. Ne rade to lekari, to rade oni špekulanti i oni kriminalci koji, zdravstveni fond. Samo prođe kroz zdravstvo. Naravno, na uvozu opreme, znači oprema ide puta tri, puta pet. Lekovi, ma ima 1000 načina. Fakture, lažne. Naravno, napumpane fakture. Lekovi, znači, oprema. To je 1 milijarda u zdravstvu. Dalje. Ja sam malo pre rekao 1,4 u EPS-u, nestane struje, znači ta struja koja se ukrade, kad se odbije onih 5% dozvoljenih rastur, čak i u skupštini predno mesec dana general Delić iznao 11 minuta je pričao, postavio je pitanje o krađi struje, to je baš bila Brnabić, on je rekao, niste vi kompetentni, nego
ministar Antić nije tu, nije ni znao da će Brnabićka sada bude predsjednik vlade. Vrlo zanimljivo će biti da ona kaže kako je moguće da nestane četvrtina proizvodnje, ko bre pljačka građane Srbije. Znači, 1,4 milijarde. A pošto sam opet pomenuo EPS, Fiskalni savjet, MMF, svi profesori, svi kažu problem u EPS-u je loše rukovodjenje, šta to znači, i višak radnika. Kažu 10.000 radnika je višak. Pošto su im plate sa svim doprinosima 1.000 evra. 10.000 radnika po 1.000 evra, to je mesečno 10 miliona evra, trošak godišnje 120 miliona. Pa čekajte, znači zbog tih 120 miliona EPS loše radi, a gde je krađa struje 1,4, znači to je laž. Zašto Fiskalni savjet, svi oni profesori, Branko ima lepšu definiciju za njih, zašto svi obmanjuju? Kažu MMF radi u korist svojih poverioca, je li tako, štiti, laž je. Da je MMF to radi, onda bi rekao, kriminalci bre, sprečite krađu struje. Znači, laž je, MMF ide na urušavanje EPS-a da bi što pre promenio vlasnika. Dalje, kad kažem visoko organizovani državni kriminal, evo ima čist primer na makroekonomiji, Zdravković je objavio tekst o izvozu cigareta iz Srbije u Hong Kong i Japan. Evo ga tekst po godinama. Znači, iz Srbije se prikaže izvoz cigareta 150 miliona evra ili dolara, a oni prikažu u Hong Kongu, i, odnosno i Kini, uvoz od 550 miliona za isti taj period. Pa gde je nestalo 400 miliona? Ja dokazujem da upravo u naledu rade oni koji pokrivaju ovaj kriminal sa akcizom robom, odnosno država pokriva, jer najveći kriminal rade strani investitori koji su pokupovali domaće fabrike, cigare, alkohol, pivo. Čak Marinković, kad je bio direktor poreske uprave pre 3 godine, napao je Milicu Bisić, kad je bila ona krađa podataka, pa njoj je rekao, vi ste siva eminencija poreske uprave, a Milica Bisić je opet saradnik naleda, a ona radi u onom KPMG-u, koji istovremeno apatinsku pivaru, recimo, reviziju, i kaže, vi ste siva eminencija, 7 godina niste slali u apatinsku pivaru kontrolu. Poreska uprava. 7 godina. Znači, on lično, direktor Poreske uprave, i posle 3 meseca bio smenjen. Naknadno sam shvatio, u stvari, da je smenjen zbog toga. Pivo, trećina piva u Srbiji, 180 miliona litara, ide na crno. Pa ko plasira? Pa ti strani investitori. Koje od tih firmi, ja se ne upuštam? Evo, princip je važan. Sve te pivare su došle u Srbiju, neverovatno, da rade sa kapacitetom od 33%. Znači, sa trećinom kapaciteta. Pa da li moguće? Ja sam pratio potrošnju piva u svetu, svuda raste. Heineken i sve druge profit stvaraju veći, i kaže, osim u jednom delu zapadne Evrope, mi nismo zapadna Evropa, a kod nas direktor, recimo, apatinske pivara, kaže, prošle godine, pretprošle godine, kaže, 8. augusta 2015. godine, pala je potrošnja piva u Srbiji za trećinu, a iste godine Privredna komora Srbije objavi podatak da je potrošnja piva porasla 2% proizvodnja, znači laže, obmanjuju. A prvi pad potrošnje, odnosno ja pretpostavljam da je tad krenulo, tad su shvatili kako može akcizna roba da ide na crno, da pokriva država i da svi uzimaju akcize. Ide, ne možete da verujete, najlegalnije se prodaje u prodavnicama, veleprodajama, kao i nafta, gorivo, kao i cigarete na pumpama, svuda se prodaje sa izdatim fiskalnim računom, i to se posle ne prijavi u prihode, i to pokriva Poreska uprava Srbije, Ministarstvo financije i država Srbija pokriva taj kriminal. Imam tačno podatke koliko nestaje Amerikanci. Ovo što Dragan govori, ovo je kapitalno važno za razumevanje kakva nova država treba da nastane. Znači, samo bez kriminala. Znači, da se bez kriminala. Samo na tome što će se prve godine suzbiti kriminal, ostaće 8 milijardi evra. Za tih 8 milijardi evra. Tih 8 milijardi evra znači odmah skoro 2 miliona ljudi počinje da radi. Skoro milion i pol, da kažemo, ljudi počinje da radi. Šta je važno za razumevanje vašeg? Mi smo sada u veliku elektronskom dobu, naši političari i tajkuni se ponašaju kao da smo u neolitu. Ali mi smo već zakoračili u novo dobu u kojem idemo, to je doba veštačke inteligencije. Znači, sve se menja. Svako od nas mora da uči sa zahtevima ovoga doba. Prema tome, ovde je potrebno postaviti jednu elektronsko uređenu državu u kome će se sprečiti ovakav kriminal da se jedan čitav budžet uzme. I s druge strane, znači, stvorit će se uslovi za razvoj da mi ne moramo da se zadužujemo. Zato je ovo kapitalno važno što ono radi. I najbitnije je da državni službenici
učestvuju u tome. Znači za zdravstvo, odmah da kaže, za zdravstvo znači sledeće operativno da ovi ljudi zdravstvo slušaju. Da će zdravstvo biti, zdravstvo će u programu koga mi imamo biti profitabilno. Jer ćemo strance, pogotovo s bliskog istoka iz regije, dovoditi da se ovde operišu kod nas. Zdravstveni turizam. Znači, stomatolozi, da. To već ima sada. Ali to organizovano tako da se omogući da preko 45 naših banja da dođu na kvalitet onaj koji je zapadnoevropski kvalitet, da možemo da pudimo da dovodimo ljude iz Kuvajta, iz Bliskog istoka i tako dalje, iz Afrike koji bi se ovde operisali, a 4 do 5 puta bi manje plaćali. To bi onda značilo, to bi značilo da bi recimo u urgentnom centru, ono što radi u šok sobi, sestra, medicinska sestra u urgentnom centru mora da ima platu između 2,5 i 3.000 evra. Mora. To znači da hirurg u kliničkom centru, recimo Dana Grujičić ili koji imaju najveći broj operacija, moraju da imaju između 10 i 15.000 evra. To se ovim može. Zatim, neće doći do odliva kadrova. Ljudi neće bežati da uče nemački pod stare dane da bi preživjeli, ne može se sa platom od 92.000 dinara da preživi. To znači istovremeno jačanje domaćeg zdravstva i da zdravstvena zaštita bude. To je osnovna ideja. Minimalna zdravstvena zaštita će biti besplatna za sve državljane. To znači ono što te po zakonu neće biti magnetna rezonanca za 6 meseci, nego možda bude za 2, 3, 4 sata ili za dan, 2 dana. To znači minimalna zdravstvena zaštita za sve. Socijalna zaštita za sve, neće biti prosjačenja, neće biti siromaštva, znači to je 15 kvadrata, litru mleka, litru jogurta i 150 grama mesa, to Srbija može da obezbedi. Gospodine Radoviću, kako je moguće, na primjer u Danskoj, vi prvog u mesecu, kad dobijete platu, oni vam lepo odbiju šta ste dužni državi, koji ste porez platili, ne samo državi i običan porez, nego čak do članske karte u biblioteci, i tačno znate prvog popodne koliko vam je ostalo pare, a da nikome niste dužni da možete da potrošite, a da to u Srbiji sad nije moguće. Šta to Danska ima, a Srbija ne? Dajte mi poresku upravu. Na samo godinu dana bit ćemo jači od Danske. Znači, poreska uprava prvo mora da bude služba broj 1. Katastrofalan način rada u poreskoj upravi dovodi do svega ovoga što mi pričamo. Da ne pričam da na poresku upravu šapu drže političar, je li tako? Ali dajte mi poresku upravu i sredit ćemo sve, to je toliko sve jednostavno. Reforma poreske uprave, ja sam sam napisao programčić, radi se za 5 dana od ponedjeljka do petka, a ne kao što ovi veliki eksperti, ministar Vujović kaže, to je proces 2 do 3 godine, zatim isto Milica Bisić i svi ostali, kaže, ne, to je kao i provera imovine. U Sloveniji se to radi već 8 godina, kaže Ivan Simić, a kod nas je to proces koji bi se vjerojatno radio 100 godina, provera imovine. Pa dajte, uradit ćemo je za 2 godine, pa ćemo sve oduzeti, ali po zakonu. Znači, poreska uprava Srbije mora da se reformiše za 5 dana i da počne da radi 3 mjeseca edukativno za to vreme. Sve poreske stope moraju da se spuste. Ja i Branko smo imali jedno neslaganje, ali se nismo razumeli dovoljno. U stvari, isto smo mislili, sve poreske stope počeo od doprinosa na rada, tako, za trećinu. Prvi sam koji taj predlog ne dajem, dajemo više nas, ali obrazlažem matematički kako dolazimo do toga. Spustimo za trećinu i naplata će biti čak trećinu više od sadašnje. Yes. Ima još nešto, da, nije to sad priča za kameru, jer treba matematika da se pokaže. Zatim, poreska uprava sprečava na carini, znači država mora sprečiti svoje kriminalce na carini da ne švercuju, da ne puštaju robu za Kineze i sve ostale naše tajkune. Evo sad se otvorio pre par dana poglavlje koje beše 29 oko carina i direktor carina kaže, to je nama priznanje za izuzetan rad. Koji je bre rad, kriminalci? Pre 2 godine na Bačkom Bregu je cela carinska ona ispostava 38 uhapšeno, a to je jedna mala. A zamislite na recimo Gradini. Na Gradini bi trebalo uhapsiti 90%. Znači, hapšenjem tih kriminalaca automatski prestaje na carini. Čim tu roba ne prolazi dalje, pa gotovo, za 3 meseca psihološki se prestaje sa tim visokim kriminalom. Za godinu dana, totalno drastična razlika. Znači, novca ima. Ja i kad sam počeo s ovim, baš sam htio da pokažem, jer mnogi profesor Pomazec i Branko, da ne pričam o ovim državnim ekonomistima koji nemaju veze. Znači, oni nisu shvatali ovaj segment da toliko imamo mi unutrašnjih potencijala. Iz unutrašnjih rezervi. Da,
To je ključ. Još uvijek nismo počeli o poljoprivredi, ti si rekao malo pre 3,3 milijarde bio izvoz. A imamo koliko? Tri puta više površinu od Holandije. A Holandija izvozi se 80 do 100 milijarde. Znači, taj potencijal niko ne shvata. Što bi malinu, je tako, siru, ako već može da ide ili brašno, jabuku, sok, znači prerađivačka industrija. Znači, takav je... Znači, cilj je uposliti 3,4 miliona ljudi. Da. Znaš što da radiš i ne znaš. Nemoj da nam pričaš priče, ne možete slušamo više. Gasite televizor, ne slušajte te ludake. Znači, ovde je glavno danas pitanje ekonomsko pitanje. Sa ekonomskim pitanjem rešit ćemo i državno, i zdravstvo, i sve ćemo da rešimo. Otuda mora da dođe ljudi koji znaju, koji su iskusni, koji u utrobi ima žiro račun, ja to kažem, koji znaju da prave novac za državu, za firme, za sebe, za sve nas, i neka uzmu, neka se bogate slobodno. Nema nikakve problema. Opasno što stranci od 1. septembra kupuju... To je strašno opasno. Koliko, šta će se desiti, gospodin? To je jedna velika opasnost iz prostog... Neće oni odneti zemlju, kao što... Neće oni uzeti zemlju, staviti na leđa, podneti. Ali jednostavno, oni su gospodari toga. On možda kaže, dobro, sad nećemo da... Nećemo ništa da proizvodimo se, primjer. I drže tako zemlju iz prostog razloga da bi uvozili, da bi do kraja uništili ovo sve što treba. Znači, mi smo videli da je država silne milione potrošila na stimulisanje stranih kompanija. Pa valjda je logično prvo svoju kompaniju, odnosno svoje domaće kompanije hoćeš da postigneš. Znači, ja sam 34 godine na svetskim tržištima, bio sam investitor po svetskim tržištima. Nigde nisam ja imao te prednosti da te država dočekuje, da ti sad ona pravi to što se radi kod nas. Tako da ta negativna slika koja je otišla u svet, kako smo mi glupi, jer premijer tvrdi da smo mi glupi, kako smo neradni, i kako država finansira i kako imamo dobre, zgodne žene, to je jedna takva ponižavanje čitave jedne nacije. Znači, mora model da se promeni. Ovaj neoliberalni model je, Evropska unija je bankrotirala, Italija je zadužena preko 4.300 milijardi, Španija preko 3.500 milijardi, Nemačka preko 6.500 milijardi, taj model je gotov, završena priča. I ovo je istorijski trenutak da se mi prekombinujemo. Evo daću vam podatak jedan, pošto sam ja prvi u Moskvi imao banku još 1991. godine. Recimo, Rusi drže po svetu, što su, znači, iz ruskih izvora, Rusi drže po svetu oko 4.000 milijardi evra. Sad je Putin potpisao sa Međunarodnom financijskom organizacijom do septembra 2018. godine će se dobiti spisak, kao što su Amerikanci dobili spisak 25.000 Amerikanaca u Švajcarskoj koji imaju novac, sad će se znati koji Rusi, koje, gde imaju te pare. 4.000 milijardi evra će odjedan puta krenuti. Već sada zovu. Znači, pošto Rusija, odnosno Putin, ima dobre korekcije prema Srbiji, znači, tu da dođe 100-200 milijardi ovako, bez ikakvih problema. To je nikakav novac prema tom velikom novcu, onda reći, ok, u Srbiji je, neka je tu, ali nije na nekim drugim mestima. Za razumevanje velikih tih financijskih dešavanja u svetu, mi imamo potpune analfabete, potpuno nepismene ljude, i sad dolazi ova devojka koja veze nema sa životom. Ona recimo, kod mene u banci ne bi referent bila. Znači, Vučić ne bi dogurao do referenta u pravnom odseku. Problem je što su to sve postavljeni ljudi čiji je zadatak da rade ono što im je rečeno. Za napredak potrebno je, znači, pobuna građana, udruživanje, sve političare, kogod se bavio politikom van, moraju da dođu neki novi ljudi, nema više profesionalnog političara, to radiš mesec, dva, tri, pet. Ja sam čak išao do te mere i rekao sam, predsednik države, nama treba predsednik države na jedan dan, da se menja kao u bolnici dežurni. Šta će nam predsednik države? Koga zanima, ko je predsednik države? Nas zanima, jer ti znaš da praviš ambijent da mi pravimo novac i niko nas se neće otimati da bude premijer, nego ćeš više raditi u svojoj kompaniji, u svojoj televizijskoj kompaniji i tako dalje. Znači, Srbija ima fantastičan potencijal. 52.000 milijardi evra se okreće u svetu svakoga dana. 52.000 milijardi. I on kaže, jao, super, evo sad smo dobili kredit od, ne znam, 100 miliona, 200 miliona od MMF-a koji te uslovljava. MMF su ekonomske ubice. Znači, to pričam tačno 27 godina. U moj sukob sa MMF-om počinje od 90. godine. Znači, video sam da ništa ne znaju kad kod Ante Markovića, Jeffrey Sachs, znači, proverite te, Dušan Vujović je bio to, ja sam rekao Ante Markoviću, daj bre ovog ludaka bre sklonjene, ne možemo ga slušamo više. Jeffrey Sachs je jedan potpuni ludak, došao da priča praznu priču, danas priča kontra onoj, on je danas neki glavni međunarodni za sirotinju koji je taj neoliberalni kapitalizam postavio. Znači, vrše se velike lomovi geostrateški gledane i mi kao mala nacija
Mi mala država možemo sada u tome profitirati ako na čelu države budemo imali ljude, ne jednog čoveka. Nama treba 10.000 menadžera odmah. Odmah 10.000 koji razumeju ovo. Znači, on je postavio sistem kako sad njemu oko njega sada treba sigurno 100 ljudi koji će munjevito sve to postaviti. I mi za manje od mjesec dana imamo ustrojen sistem. Pošto ljudi zna u poreskoj upravi, znači dugo se, ja sam 35 godina, znači ne možemo mi da okrivljamo onoga što sedi u poreskoj upravi, onoga što radi za platu od, ne znam, 40.000 dinara. Znači, on nije problem. Problem su oni gore, znači koji su u vezi sa političkom, koji to nama omogućavaju. Tako da, sa ovakvim uštedama koje su moguće unutar reze, oslonjeni smo na sami sebe, ne treba nam niko. Novac postoji tu. Samo novac je pogrešno plasiran. Moraju novcem da rade ljudi koji znaju da rade novcem. Je može novac naših Srba, srpske dijaspore da pomogne Srbiji i na koji način? I da li je mit ili stvarnost da Srbi u stvari van Srbije su najveći strani investitori u Srbiji, da oni u stvari najviše pumpaju novac u Srbiji, a da nikakva prava za to nema? Ja mislim da sad trenutno oni sve manje šalju. Vidio sam posljednji podatak, bio, ja mislim, 2,5 milijarda, tako, a nekada je bilo po 4,5. Mada, to je diskutabilno po meni, jer vrlo lako ovi koji su oprali novac iznali, posle vraćaju kao investitori. Znači, vrlo je diskutabilno šta je realno stanje. E sad, što se tiče naše dijaspore, naš prijatelj Zoran Pilot, meni zna Branko ko je to, on sam kaže, daj napravite program za nas. Ne treba tu, ne znam, kakvi popusti ili da neki benefiti ekstra. Ma mi ćemo da dođemo da probamo, imamo mi novca, ali dajte nešto, kažete, idi tu, kreni poljoprivredu, kreni ovo, kreni ono. Na kraju kraja, ako prsnem, pa vratit ću se tamo, već imam svoju kuću u inostranstvu. Znači, za dijasporu da napravimo jedan programčić. Program, šta? Program. Kako? Da, evo, tu Branko i drugi, znači, dolaze do izražaja. Svaki dan sam sa njima. Znači, šta je to? Prvo, znači, oni, jedno što oni šalju i između 4-5 milijardi dolazi. Drugo što donose u džepovima. Što neće da plaćaju pa kad dođe. A treće, oni donose sa sobom u kolima i opremu i ovo i ono. Da. Znači, to se penje na 10-12 milijardi i ova zemlja opstaje upravo zahvaljujući tim ljudima što to rade. I taj spoljno-trgovinski deficit, on potiže... Neuporedivo veći. Da, neuporedivo veći. I sa šta treba omogućiti? Znači, prvo da dobiju svoje državljanstvo, pravo glasa i sve ovo ostalo elektronske. Znači, mi, nama treba direktna demokratija, elektronska direktna demokratija, koja je apsolutno moguća. Ali za njih, šta je veće od toga što oni imaju pare? Veće od toga su druge dve stvari u menadžmentu. Broj jedan, što oni imaju kontakte. Kontakt mnogo više znači nego što on ima na računu 100.000 evra. Jer on, recimo, zna predsjednika nekog investicionog fonda, dobar je sa njim i tako. Znači, imaju kontakte, imaju radne navike, znaju jezike. I to je u ovome sada što mi ovde napravimo. Mi smo prirodan spoj za brzi razvoj. Ali za brzi razvoj nama treba ekipa ljudi, a ne jedan umišljeni ludak koji tvrdi da niko ništa ne zna sem njega. On sve zna, od ginekologije do kosmičkih energija, čovek nenormalan i cela ekipa oko njega. Znači, došlo je elektronsko doba, nećemo da te sluša. Kao kad gledaš kanale. Znači, okrećeš kanale i gledaš ono što ti interesuje, ne neke budalaštine. Znači, kada budeš postavio, ja o tome govorim 27 godina, dnevnik u pola 8 mora 15 minuta pre toga da počinje izveštaj sa Beogradske berze. I kada građani Srbije, zajedno sa našim ljudima u rasijanju, budu pratili kompanije i učili kako se ulaže, znači kao što rade kladionice, pa su se zapalili za kladionice, znači tako isto na Beogradska berza koja je potpuno uništena, kada obnovimo akcionarstvo. I to je prva faza ulaska u takozvani, umjesto ovoga neoliberalnog kapitalizma, prva faza ulaska u narodni kapitalizam, u kome neće biti siromaštva, u kome neće biti, ali neće biti jednakosti. Sad ćemo svi isto, to je van pameti. Znači, onaj ko hoće da radi po 20 sati, pa pusti ga i hoće da se bogati. Neko on plaća poreze, nek se bogati. Evo, premijeri naši, nek se bogate. Nek uzmu svake godine po 40-50 miliona dolara, ako budu stope rasta takve, da mi svi raste. To je ključ našeg brzog napretka izlaska iz ove situacije. Ako gledamo da jedni druge vuču, i ja duboko verujem u tu srpsku individualnost, kreativnost. Mi smo jedan od najinteligentnijih naroda na svetu. Zato oni pričaju da smo mi glupi, pa onda kad čitate na ovim komentar, pa narod ide ušu u depresiju, pa kaže, jeste, mi smo glupi. Pa nije tačno, on je novim izborima pokrao te sve izbore. Problem je te političke
oligarhije koja se menja, vlast opozicije i koje navod, narod dovode do ovog stanja. Znači, izlaz postoji, potrebni su ljudi, potrebno je dve stvari samo uraditi, da se ne laže više i da se ne krade. Imamo ljude, te ljude treba samo im razmahati i pustiti da mogu da rade. Izvinjam se, dodao bi nešto malo pre, pošto smo zemlju pomenuli. Znači, mi se slažemo da je potencijal poljoprivrede u Srbiji sa prerađivačkom industrijom sigurno 70-80 milijardi za izvoz, je tako? I više. E sad, zemlja ova što se prodaje, u stvari poenta, ako neko kupi, da ugasi proizvodnju, da se uopšte ne proizvodi. Mi imamo slučaj, IMT traktori su, fabrike su ugašene. Yes. E sada država daje stimulaciju da se uvozi Belarus ili... 425.000 potreba treba za traktorima. Stari 25 godina. Znači, možemo da izgradimo sad novu fabriku IMT-a na tom potrebu. Može potrebi. Ponovo da se vrati. Jeste. Ona. Komplet okolnosti, jeste. Radović, neki moj prezimenjak je bio, jeste. Pričao sam sa njim, ima komplet planove. Jeste, da podignemo ovo, da. Ima tržište. Gašenjem IMT-a je oslobođeno tržište 10 milijardi dolara, jeste, drugim za neku kompanijama. Tako je. E sad, u Rumuniji zemlja se isto prodavala strancima, pa je ostala sad neobrađena. Znači, to je poenta priče. Ja imam jedan tekst što sam objavio GMO hrane, pa bih samo da pomenem. Da, znači, da zanemarimo ovaj aspekt, da li je ta hrana zdrava ili nije. Nije zdravo. Ok, ne, da zanemarimo, teo sam ekonomski aspekt. Znači, gura se preko raznih naših tajkuna, je li tako, da krene proizvodnja GMO hrane u Srbiji. Zašto? Ako jednom seljak uzme i baci seme, 10 godina posle toga ne mogu naše sorte uopšte da se gaje. Ta zemlja je jalova. Znači, ne može. Dalje. Naš seljak 80% sačuva sobstveno seme za sledeću godinu. GMO seme ima ugrađen takozvani terminator gen, koji na kraju sezone sebe uništi. Znači, moraš svake sledeće godine da kupiš ponovo GMO seme. Kad ti moraš, znači, samo je jedna Monsanto, sad ga otkupuje Bayer, da su završili, nisu. Znači, možeš samo od njih. Kad si uslovnik, kad su oni monopolisti, sledeće godine će ti reći cena je puta 3. Sledeće puta 5, što se već desilo od 96. do danas, otišle cena puta 5. To će biti u EPS-u isto. To će biti za vodu. Izvini, Branko, sedme godine će reći, vi ste Srbi bezobrazni. Ne, prodajem seme. Znači, 10 godina narednih u Srbiji ne postoji proizvodnja hrane. Znači, ekonomski si još zavisniji, gotovo, potamane. Jeste. Znači, ne pričamo o onom aspektu kakva je to hrana, da li je zdrava ili ne. Samo pričamo o ovo. Znači, gura se tuđa, dalje. Ugasit će proizvodnju GMO hrane kod nas, pa njima nije interes da naši ljudi rade proizvode, nego da se, kao sa traktorima, već viđeno, da se njihovi proizvođači da plasiraju GMO hranu kod nas. Evo, znači, primjer jedan, kako sam ja dao Đinđiću, nažalost, on to nije uopšte razumeo, niti i kod ovih razuma. Kako smo mi mogli da potučemo Kineze i da niko ne može od Kineza na ekonomskom planu da uvozi više tu, jer jednostavno Kinezu ili bilo koliko ide dumping cenama ka nama još pre 20. godina. To se sad odnosi na ovo tržište. Jedinstven primjer, ono što si meni... Da, recimo ovo 425.000, znači ti imaš već tržište 425.000 traktora koji su stari 25 godina. Kao što je bio predlog za Fiat, to što smo mi uložili, znači ima iz 99. ja sam bio koordinator tog tima, znači da je 450 miliona evra je bio investicija u Fiat, da vratimo Anjeliju 70 miliona, da bude tu manjinski akcionar sa državom i mogli smo imati vozilo koje bi koštalo najjeftinije 2.999, najskuplje 7.999 evra. Vozilo za niži i srednji stalež da može da vozi novo. Jer smo imali 1.600.000 vozila kao tržište. Evo, daću primjer cipela. Znači, uzmo da neke cipele, dobre neke cipele, koštaju 4.000 dinara. Uzmo da to. I neka kamata na 5 godina košta još 500 dinara, 4.500 dinara. Država finansira svoju proizvodnju cipela. I kaže ovako, ok, neke sve 5.000 dinara. Zbog lakše računice. I država kaže, ok, na 5.000 dinara na 50 rata. 50 rata na 5.000 dinara, to je 100 dinara, tako? 100 dinara. Ti imaš nove cipele za 100 dinara, tako? Što će država, znači iz razvojne banke, dati tebi kao proizvođaču i ti ćeš zaposliti 30 ljudi koji će izbaciti i bit će takvih na 200-300 proizvođača, znači nema monopola, cipele koje budu potrebne tržištu, za tržišno poslovanje. I građanin onda kaže, koji je osiromašio, aha, znači ja sad mogu da kupim cipele tako što će mi 100 dinara, moja plata je mala.
27.000 dinara. Ja ne mogu da dam cipele posle svih ovih troškova 4-4.500 dinara. Ali ja mogu da dam 100 dinara za te cipele koje će otplaćivati u 50 dana. Onda tako za bojler. I vi dižete, to je takozvana proizvodnja potrošnja. To što vi ludaci nemaju pojma sa kako izaći iz krize. Znači, ne izlazi se iz krize tako što ti ljusneš narodu pare, pa ti sad očekuješ da će, jer će oni kupuju uvoznu robu onda. Nego ti podižeš svoju proizvodnju i kažeš u redu, izvolite, mi smo sve pravili. Znači, to je za ove mlade koji su odrasli u posljednjih 20 godina, oni ne mogu da veruju da su naše fabrike imale taj IMT da je imao 10.000 zaposlenih, da Zmaj imao 4.500 zaposlenih. Mi imamo 25.000 kombajna koji su potpuno propali, Zmaj je uništen, a mogu da pravi te kombajne. Znači, razvojem domaće proizvodnje, ti zapošljavaš kooperante, ti zapošljavaš ljude, dovodiš novu radnu snagu i tako dalje, i to sve može da se radi. Znači, tržište postoji, jer danas prosečan građanin Srbije koji se romačio, otišao mu bojler. Znači, prosečna porodica u Srbiji moli Boga samo u kući nešto da se ne pokvari. Od kola pa do bilo kog uređaja. To je potencijal na kome možete da gradite podizanje domaće. To je domaća tražnja i zadatak kreditno-monetarne politike. Znači, treba iz Narodne banke oterati sve strance, Narodnu banku umjesto menjačnice pretvoriti u kreditno-monetarnu ustanovu koja će finansirati izvoz, substituciju uvoza i sve ono. To ništa nije, to se sve radilo. I tako na taj način se ostvaruju ogromne stope privrednog rasta. To se odmah odraži. Znači, autoput. Pa šta će stranci nama da rade autoput? Jer ima 8,6 milijardi evra građana. Ja sam predložio Beograd-Novi Sad, 80 km sa mostom, ajde sve neka zajedno bude 200 miliona evra. 200 miliona evra koliko? Stavi koliko hoćeš, 5 miliona glasača. Znači 5 miliona glasača, svak treba da da 5 miliona puta 40 evra, to je 200 miliona evra. Svako treba da da 40 evra. Tih 40 evra ćeš dati na 40 mjeseci. Znači, to je po 1 euro. Mi ćemo ti dati kredit 40 evra da ti uđeš 1 euro i postaneš vlasnik autoputa. I tako te učimo kako se investira. Nažalost, kod nas je pobedila jedna potpuno druga struja, sad smo došli do kraja i zato je važnost ovakvih emisija da što više natapamo, da se stvori kritična svest kod nato, kaže, e pa ima rešenja. A ne sad nas dvojica pričamo koliko je ukro ovaj, koliko... No, mi to sve znamo. Znači, poruka ove emisije, rešenje postoji. Ovo što je Dragan uradio u oblasti ušteda, u oblasti suzbijanja sive ekonomije, znači pokazuje da iz unutrašnjih rezervi to odlazi u privatne džepove političara, tajkuna i stranaca, to može da ostane ovde za bogaćenje ovog naroda. Imam još dva primera izuzetno dobra. Do sad ih nisam izgovorio puno puta. Recimo, cena pšenice na otkupu je 15 dinara, recimo, tako. Jasno. Brašno je kilogram 40 dinara. E sad, ne znam, treba 1,3 kg pšenice za kilogram brašna, recimo, bude da je 21,2 dinara pšenice za 40 dinara brašna. Razliku od 22 do 40 uzima i mlinari. Pa da li je moguće da mlinari uzimaju 100%? Moj predlog će biti, mlinari imate 20% od MPC. Znači, sve ostalo ide proizvođaču. Znači, tako guramo poljoprivredu. Tako evo, danas, današnji podatak, malina. Evo, sad se vodi rat, tako, malina je 1 euro otkupna cena. Hladnjačari prodaju sa 5 do 6 evra. Pa da li je moguće da hladnjačari treba da uzmu 400-500? Ne, prodaju to. Znaš, malina, nema veze, ali Branko, generalno. Malina je, sve to zna, znači malina... ja sam danas dobio podatak. Ne, nije tačan taj podatak. Da ti kažem, znači jednostavno ubijaju našu malinu namerno, stranci, pomažuju domaći par kompanija da bi se napravilo. Znači, prošle godine recimo plaćena malina seljaci su 2 evra, a ona je bila pala na 1,5 evra. Tako da je to. Tu mora država da uspo, to je suština. Da država, generalno sam teo da kažem, onaj proizvođač... On će biti forsiran. Tačno. I on neće... Cene, malo prodaja. Proizvođač ne sme da razmišlja koju će sortu da... Kako će vršiti oprašivanja, da li je to ekološko, to će sve raditi za njega, instituti, ovi, oni koji će imati interes i sve, njegovo je da proizvodi, dobit će najbolji kombajn, najbolji, onda ćemo istovremeno ostati dete tu da radi. Što bi išao u Beograd? Što bi išao u Beograd ako on ima autoputem iz Ivanjice, ako on iz Ivanjice, 200 km, ajde vozi 140, 150, za sat i po u Beogradu.
Čak, znači on može da gleda operu i u 11 sati da napusti u pola jedan. Zašto bi bio u Beogradu i davio se u to kad može to? E, to je način kako se može i regionalno raditi. Znači, ekonomska politika ka proizvođaču. I tako onda utvrđujemo cenu koštanja prava proizvoda. I onda ja sam čak predlagao, u slučaju bilo ko, znači slučaj bio malina, znači proizvođač, pa proizvođač, da vidimo, pa hladnjačar, koja cena, pa izvoznik. E, to je sad cena s kojom idemo na svjetsko tržište. Sve iznad toga delimo. Ekstra delimo. A oni krenu od ozgo, pa im onda oni daju ovi veliki grosisti koji kupuju po Nemačkoj, Italiji, oni ubijaju cenu na dole i onda svi pate. Problem je, ja sam to pokušao 2001. okupio sve njih, međutim, čim se okupi, onda neki interesi u državi nisu više takvi pojedinaca i onda je sve to propalo. Drugi primjer koji sam htio da kažem, malo da se uhvatim ovog budžeta. Kažu, budžet je već suficit, kažu, normalno da je laž, ali četiri glavna parametra gde se puni budžet, PDV, i kažu, već je naplaćeno tako, 3% više, ali koliko, Branko, nije vraćeno prethodni PDV? Po 2 milijarde. Na 2 milijarde. Prošle godine oko 700. I ne sme niko da pita. Nema ga nigde. Što znači, obmanjuje se u PDV-u. Ali nisam hteo to da kažem. Znači, obmanjuje se u svim parametrima. To je važan podatak. Ali, šta sam u stvari hteo da kažem? Akcize su više naplaćene, čak imam ovde tekst, kaže 160 milijarde više nego pre 5 godine. Ali, kad kažemo akcize na cigarete, na pivo, i treba da budu i veće. Međutim, na struju, zašto na struji akciza 7,5%? Udar na stanovništvo. Gorivo, najskuplje nam je gorivo u regionu, i to sad kad je cena nafte ispod $50, tako? Da. A ne daj Bože da ode na 150, ko što je bila, znači naša cena goriva će u maloprodaji biti 250 dinara. Znači, udar na standard stanovništva, još gore udar na privrednike, jer ne mogu da izdrže tu cenu. Znači, ovo je prevara kako se puni budžet. Budžet u stvari treba da se puni iz ovih drugih osnova, koji ne udaraju na standard građana. Te porez na imovinu... E, to sam htio sada kažem. Pre par dana Siniša Mali kaže, šta vi hoćete, ono, neka rasprava, pa kaže, mi u Beogradu smo razdužili 300 miliona evra, jer imamo veće prihode. A od čega imate? Od poreza na imovinu koji ubija građane i privrednike, koji je višestruko veći od realnog. Znači, 2001. 2017. 2200%, 22 puta je veći porez na imovinu. Nego što je bio. A porez na imovinu se podiže, povećava, ali tek kad privreda stane na noge, jer onaj ko je nasledio imovinu od roditelja, građan u srećnim vremenima, danas nema posao, razrežeš mu 3 godine, ovaj višestruki, 5 puta je veći za građan od prilike. Yes. Ako mu razrežeš 3 godine, 5 godina, on nema da plati, dolazi izvršitelj. Čak i Milica Bisić dala predlog, 35. dan ako ne platiš, dolaze ti prinudnu naplatu. Strašno. Znači, i kod naplate, interesantno. Porez. Slušite ovo. Znači, ovo nenormalno. Porez na imovinu je godišnji porez. Znači, da. Koji se plaća na kraju godine. Akontaciono, što je najgore, to ti... Znači, to znači, završila se godina, ti dostavljaš, porezka uprava dostavlja i ti si do februara dužan da plati. Ne, oni su uveli akontacionu uplatu poreza na kvartalno, koja tebi razrezuje se, i ako ne uplatiš svakog kvartala, znači unapred uplaćuješ, kamate, onda se idu zatezne kamate i ostalo. A još veća glupost je porez na dobit kompanije. Uzmimo, jedna kompanija da u jednoj godini ostvari 100.000 evra prihoda. Na taj prihod plati 15.000 evra. Ona sledeće godine, nema pojma kako će da... Otkažu joj svi ugovori. Ona po obavezi porezke mora da plaća porez, bez obzira što ima sve otkaz. I ona sledeće godine ugubi. Znači, to je nenormalnost porezke politike. Znači, porezi moraju biti što manji, pravedni za sve, mora da bude sintetički porez. Znači, mi svi građani treba da imamo porezki broj naš. I taj broj, kao sa ličnom kartom, zdravstvenom knjižicom i tako da. Male poreze svi plaćaju. Pa čekaj, da. Ako sam kupio tu imovinu i platio porez, pa čekaj, to sad pripada me. Pa šta ti sad oporežuješ to da po 5-6 puta si veći porez sada naplatio? To samo pokazuje da ljudi koji vode državu su potpuno nesposobni, da ništa ne znaju, sem da otimaju. Znači, ono, kako je Džingis Khan uspeo? Znači, nije Džingis Khan bio neki, bio okrutan, ali je imao mozak. Znači, on je, do tada, do njega je bilo 90% su uzimale gore glavešine, a 10% ostavio vojsci. Džingis Khan je rekao, ne, od sad ćemo ovako. Moja porodica i mi uzimamo 10%, a 90% ostavljamo vama. Tog istog trenutka, znači, pravilom raspodelom,
se masa su predavali, se svi rekli mi prelazimo kod tebe zato što nam je interes veći da budemo sa tobom nego sa ovim ludacima koje nam uzimaju. Oni koji ne znaju da pokrenu privredu, oni koji ne znaju ništa iz privrede, oni koji ne znaju kako se zapošljavaju ljudi, oni idu da budu haračlije. Otimaju i zato uzimaju ove izvršitelje, a onda postavlja se pitanje, možemo to isto da uradimo za državu? Znači, država pravi ambijent, a kad izađe na taj ambijent, na tu utakmicu, ona mora da se ponaša kao tržišni igrač te utakmice. To što si ti država, znači ako je državni tim, nas uopšte ne zanima što si ti državni tim, ti se ponašaš po pravilima koji si postavio. Pošto ne smeju privrednici da kažu, jel možete vi nama da vratite 2 milijarde PDV-a zbog toga što će im doći kontrola, onda se pokazuje da je ta država nasilna, da je totalitarna, da je potpuno diletantska i takva država mora da propadne. Pošto Branko pomenuo, a ja sam, otimanje imovine koju radi izvršitelji, objavio si jedan tekst nedavno gde jedna izvršitelja dobila je od EPS-a posao da naplati dugovanja. Dobila je 14.000 predmeta i ona je na jednoj fakturi fakturisala 68 miliona dinara. I taj izvršitelj je u toj, odnosno za 4 godine, ja sam uzeo njene završne račune, za 4 godine njoj je ostala zarada 100 miliona dinara, znači 25 miliona dinara godišnje je imala platu. U prevodu to je 150 prosečnih plata u Srbiji. Pitam se koju školu je ona završila, koje doktorate ima kad zarađuje 150 plata radnički. E, to je država Srbija. Nažalost, izvršitelji sada će još više imati posla, jer kreće ovo upravitelju u stambenim zgradama, pa će tu tek biti. Šta je tu problem? Ajde, recite konkretno. Kod upravitelja? Da. Upravitelj, svaka zgrada koja ima preko 30 stanova, ili ako su zgrade manje, morat će da angažu, imaju jednog upravitelja. Obzirom da stanari neće moći da se međusobno dogovore ko je taj, a taj mora da ima licencu, onda će država da nameće. Znači, to će biti stranačko zapošljavanje. Neverovatno da kažu, otvorit ćemo 12 do 15.000 novih radnih mesta. Strašno. Strašno. Katastrofa. Strašno. Oni to računaju otvaranje novih radnih mesta. E sada, i upravitelj kaže, prvo što će on koštati, kažu 300 dinara, nema teorije da bude samo 300 po stanu, jer njegova plata bruto mora bude 70-80.000. Znači, to će biti bar 1.000 do 2.000 po jednom stanu. I onaj ko ne plati 5 meseci, automatski ide kod izvršitelja. Znači, ovo je perfidan način da se onim penzionerima, penzionerkama koji, nažalost, sami žive, otimaju stanovi. Otimaju stanovi. Jeste. Jer poenta priča, čak bilo je nekih, da kažem, priča kad su Merkelova i Vučić pričali o stanju, o standardu, između ostalog, Merkelova kaže, čekajte, pa u Srbiji 80% građana ima rešeno stambeno pitanje, u Nemačkoj je to trećina, ostali su podstanari. Znači, hoće da kaže, sirotinja ne može da ima stan, ne može da ima imovinu, nego bogovi su zaduženi da imaju po 10 stambenih jedinica, 100 stambenih jedinica i da, tačno, kao što Zapad, da kažemo, počiva na tom, tako? Jeste, jeste. Zasnovan je na tom. E, to je poenta i kod nas. Znači, sirotinja ne može da ima imovinu, mora da bude podstanar gde će ga šišati koliko hoće. To je poenta. Koliko je to opasno da se stvara ta neka klasa parazitska koja živi na tome da uteruje dugove? Pa već je stvorena parazitska politička. Da li to podseća na neki sistem koji u istoriji postoje ovde? Pa jeste, znači to već ima, to je tako, mi smo se vratili u feudalizam sad, znači on je, stranke su kao postavljene kao kroz feudalni sistem, znači one su parazitske same po sebi, em su debilne, em su pokvarene, em se koriste državnim institucijama da bi u strahu. To neviđen strah, prosto je neviđen strah, koliko tek sa ovakvim nastupima vidim kako se ljudi oslobađaju. I mene to raduje što sve veći broj ljudi počinje, čak ljudi iz uskog Vučićevog, što su bili zajedno sa njim, počinju da pričaju kako taj sistem, onaj mali više kruna, pa ne znam, ovaj Erić i tako da, počinju da pričaju kako to funkcioniše, kakva je to velika prevara. Šta je opasnost kod ovih na višem nivou gledano, što se gura u rat građani sami protiv sebe, u kom smislu, i taj izvršitelj će radi za 50-60 hiljada, ali da. on ide tamo da pleni onome koji ima 25-30 hiljada penziju, ili taj policajac koji brani ovoga magarca, on ima 30-35 hiljada u nekim cipelama, katastrofa, i čuva njega koji je milijardera, a s druge strane onaj koji nema posao.
To je opasnost i oni hoće da dođe do građanskog rata u Srbiji. Zato su važne ove stvari. Može sve mirno da se reši olovkom. Svi koji pozivaju na oružje, na nasilje, to samo čine zlo Srbiji jer će doći do velikih nevolja. Sreća 5. oktobra jedino tome, ono sve ostalo je bilo pogrešno, što nije došlo do takvog krvoprolića. Onaj trenutak kada je to negde bilo oko 10 do 7, uveče kad je masa uzviknula, idemo na Dedin. Znači ja sam se prestravio. A to da se krenulo na Dedin, kasapnica bi bila. Sva sreća što je Kuštunica bio mrljav, drljav i nikakav, i to je jedina njegova zasluga što je smirio tu masu i rekao, aj dobro, vidjet ćemo, i tako je to prošlo. Znači ovoga puta, bojim se, u istorijskom kontekstu poznavanja mentaliteta naše nacije, da će ta negativna energija koja postoji, ta razočaranost, ta težnja naših vekovnih neprijatelja da se ovde zapali i da mi između sebe unutra uđemo u građanske obračune, biti vrlo velika opasnost. Zato je potrebno da prevlada i ljudi koji znaju, jer te ljude koji nemaju posao, koji nemaju primanja, gde su primanja sve veća, gde su sve nerealnija, sada opterećivati novim kućnim paziteljima i ostalo i tako dalje, to je potpuna budalaština. Podignite privredu, zaposlite narod, povećajte plate na 1000, 1000 po 2000, 3000, 4000 evra, onda nije nikakav problem da ljudi plaćaju, a ne ti njemu sada dođeš zato što je on u nemogućoj situaciji, znači ugroženo oko 4 miliona i 6000 ljudi. Ugroženo milion penzionera prima manje od 200 evra. To je potpuno, da ne pričamo o zdravstvenim problemima i o svem onome u kome se nacija nalazi, znači mi se nalazimo u katastrofalnoj situaciji i to što pre treba da iznikne. Sada mora da iznikne elita iz naroda, od ozdo. Znači ne, to profesor, doktor, to, ja sam, što se tiče ekonomije, što se tiče ekonomije, svi što ste diplomirali pre 2007. kad su bila kriza, izbila, sve to bacite vaše diplome. I moje, sad, ništa, to više ne važi. Došlo je novo doba, novi principi, novo sve. Mi danas učimo decu neoliberalnim modelima koji su potpuno pukli, bankrotirali, uči portfolio management koji nema veze sa onim što se stvarno dešava. Mora da iznikne iz ove nevolje nova elita koja voli ovu zemlju, koja je iskusna, koja zna da radi. Takve ljude imamo ovde u rasijanju, potrebno je iz ovakvih emisija da vide da postoji rešenje. Ova zemlja može da ima visok standard, ali velikim radom, znači onaj što neće da radi, nema veze. Neće biti na ulici, neće prosjačiti, imaće osnovne elemente i zdravstveno i ovoga socijalnog što mu treba, ali onaj ko hoće, bit ćemo otvoreni putevi, što manji porezi i mi ćemo vrlo brzo napraviti. Posle godinu dana, evo šta je rekao, šta možda nastane ušteda. Ja bih još nešto drugo. Ako se ništa ne promeni na bolje, scenario je sledeći. Mi u potpunosti pratimo Grčku. Što znači, ponovo ide smanjenje penzija, mora da bude. Yes. I plata. Cena struje mora da se poveća, porez na imovinu mora da se poveća, PDV mora da se poveća. Mi se još uvijek držimo na 20%, u Hrvatskoj već 3-4 godine 25%, u Mađarskoj je 27%. Znači, sve se će ići gore. Dalje, ko što Grci moraju silne aerodrome da prodaju, dve luke koje nemaju cenu, Pirej i Solun. Znači, to se ne zna koliko one vrede, morat će to da prodaju. Sve stadione koje su napravili za olimpijadu moraju da prodaju. A i dalje će opet, evo, opet sad mere štednje penzije mora da im se snize. Opet će sve ovo, čak u školstvu, ne znam, cenu neke užine im povećavaju, pa neke školare, znači sve živo to nas čeka. Da bi se popravila situacija, stravično moramo pritisak na predsjednika sada države, isključivo zbog ovog kriminala koji rade državni službenici, a koji on ne suzbija. Znači, ja imam tačno po tačkama. Aleksandre Vučiću, zašto ne sprečiš kriminalce na Carniku koji uzimaju najmanje 600 miliona evra svake godine? Zašto ne sprečiš krađu struje gde 1,4 milijarde svake godine nestaje? 500.000 tona brašna u Srbiji, dve trećine naše proizvodnje ide na crno. Pa ko to radi sa brašnom? Ko je to ne vidi? 20.000 šlepera niko ne primećuje, ni poreznici, ni policija, niko. Pranje, Narodna banka, stop, dokle više, zdravstvo ovih 1 milijarda. Eto, samo tih 5 tačaka Aleksandre Vučiću odgovori ko radi taj kriminal, zašto ne želiš da ga sprečiš? Neće da ga sprečiš, jednostavno. E, sa tim možemo da izvršimo pritisak, da, prvo, on mora ostavku zbog toga, da će podneti ili neće, ili tako, o tom potom.
ali zbog ovog kriminala koji ne žele suzbije, mora da padne katat. Hoćete za kraj, obojice, isto pitanje da mi odgovorite. Koliko je opasno ulazak Srbije u EU u smislu da mora Srbije da odustane od trgovačkog sporazuma sa Rusijom i da li Srbiji uopšte odgovara bilo kakvo povezivanje jače sa Evropskom unijom? Gde je Srbiji spas? EU, Rusija ili negde između? Kada je pitanje ekonomija. Ja što se mene tiče, na prvom mestu bih ovu unutrašnje stvari da radimo. Kad to, onda sa svima da radimo, ali ne ulazak u Evropsku uniju, ne ulazak, ali da radimo sa svima normalno na ravnopravnoj osnovi. I normalno, nama je šansa istočno tržište. Jedino rešenje je usaj u svoje kljuse. Ja to govorim već 35 godina. Identično mi. Srpska intelekt je toliko dominantan da on to mora sada da pokaže u ovoj dugogodišnjoj našoj istoriji i svemu ovome ostalog što smo prošli. Znači, ne u Evropsku uniju, hvala, za sad ne. Prvo da se mi podignemo, kad mi budemo pravili BDP 400 milijardi evra, onda ćemo mi da razgovaramo. A s kime ćemo da radimo? Radit ćemo sa svima da imamo interes. Da li je to Rusija, da li je to Kina, da li je to Evropa, tamo Afrika gdje se pokaže kalkulacija. I ponavljam, ovo je jedinstvena prilika koja se više nikad neće pružiti. Ogromna količina bezvrednog novca koji će se vrlo brzo obezvrediti se nalazi u tokovima, ne znaće šta će. Srbiji su potrebni ljudi koji taj novac znaju ovde da privuku, da se uloži i da zaposlimo 3,4 miliona ljudi u Srbiji i Republici Srpskoj i na Kosmo, oko 4 miliona ljudi da zaposlimo i da gledamo svoj inter. Mi moramo da se naučimo ono što je Borislav Pekić rekao u sentimentalnoj povesti Britanskog carstva, kao što je bio onaj tamo njihov vladar. Znači, mi moramo da se naučimo računovodstvenoj kalkulaciji državnoj. Da li mi imamo interesa ili nemamo interesa? Kad imamo interesa, družimo se, kad nemamo, ne družimo se. Države počivaju na interesima, a ne na ljubavi. Jel možemo, Branko, da kažemo računicu srpskog domaćina, seljaka u jednom selu? Kako on postoje, samo da prebacimo na državu, tako? Apsolutno. Ništa više. Hvala vam, gospodine Radoviću, hvala vam, gospodine Dragoš. Hvala. Drago mi je što ste bili naši gosti, nadam se da ćemo se videti još jedanput ovakvim emisijama. Dragi gledalci, ovo je bila emisija Debate u produkciji medijske kuće Centar. Do sledećeg viđenja. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović. Doviđenje.